otkud sad baš ta toaleta? Baš u tim ovaj, kostimima epoha i jako mi je interesantan sad ušte ovaj, ovaj ovakav povod zapravo da se nose kostimi. Jer uglavnom kada smo snimali novogodišnji program RTS-a nisu toliko bile kostimi zastupljeni, ali baš me radovalo što ne moram da biram šta ću da obučem. A šta bi se trebalo vratiti iz prethodnih vremena? Šta bi voljela da u sadašnjici imamo naše što ćemo nagovali raditi? Pa mislim, to je baš širok pojam i ja smatram da svako vrijeme nosi svoje brema i svoje lepote, tako da bih ja ostavila ovako kako jeste, pa lagano ćemo. Ima i neke stvari koje i nisu valjale. Jel si neodlučna kada je u pitanju izbor garderobe, cipela? Jesam, da, jako sam neodlučna, ali uvijek se nekako fokusiram da bude što jednostavnije, da bude meni prijatno, tako da ne trošim previše vremena na to, ali... Jel ti dalje Daško pomaže prilikom izbora? Da, pa uglavnom kao kritičar, ali rijetko kad ga poslušam. Kako je ova 2023. godina bila za tebe? Za mene jako beričetno, moram da vam kažem. Dosta jakih projekata je iznedila ova godina, posebno što se tiče mog albuma koji je izašao skoro. I ovaj, mislim, prosto moje delovanje kao solo artista na estradi mi je bilo takođe jako zanimljivo. Bilo je dosta teško, ali svakako da je 2023. bila divna i nadam se samo da 2024. bude još bolje. A koje su novogodišnje želje za narednu godinu? Novogodišnje želje da mi prođu pesme, ne, sad sam samo karijerista, da mi prolaze pesme i da ne pravim koncert na ušću. Šalim se, ali svakako sreće, zdravlje, ljubavi, nikad ne manjka. A šta misliš, da li možemo uporedu da se radi na karijeri i da ne trpi privatno život? Pa jako je zahtjevno, ali čini mi se da kada je dobra organizacija vremena da sve može da se postigne, naravno da nema se energije za sve, ali ovaj, kada prosto imate nekoga ko je u jednu ruku i podrška u tom našem putu, onda zna dosta da bude jednostavnije, ali zahtjevno je, mislim, prosto ne može baš da trpi privatan život. Jel ti zameraju možda prijatelji, a to momak, možda majka, porodica, prosto zato što možda nemaš ni toliko vremena da im se posvetiš i koliko bi i ti želela i oni? Drago mi je da sam se stvarno obskrbila s ljudima koji imaju puno razumevanja i niko mi ne zamera. Svi imaju prosto ideju o tome šta ja radim i kako uopšte funkcioniše taj svijet, posebno iz prve ruke od mene čuju, naravno. Ovo, tako da stvarno imam prijatelji, porodicu i bliske ljude koji su puni razumevanja. Veliki broj kolega te je podržao kada si objavila album i kada smo bili na tvojoj promociji. Jel postoje prava prijateljstva na javnoj sceni? Pa ja verujem da postoje, naravno. Ja ne mogu da kažem da sam previše bliska kao prijatelj sa dosta kolega, ali smo jako dobri saradnici i kolege i mislim da je to sasvim dovoljno da bi nekoga podržao u nekom njegovom poduhvatu i uspehu i da se radujemo jedni drugima zbog uspeha. I ovaj, tako da hvala im, naravno. A sa nekim kolegom nisu u dobrim odnosima? Ne, ne postoje. Te kolege s kojima nisam u dobrim odnosima, ili se ne poznajemo, nismo se još upoznali, a sa kojima se poznajem, sa ono smo svi dobri. Novu godinu ćeš da dočekaš sa Lukasom yes. Na zajedničkom nastupu. Dva metalca koji pevaju narodnjake. Jel si nekada pre pevala sa njim negde možda ili je ovo nešto potpuno imali smo, novo? Imali smo nastup jedan dok smo još bili u grupi, čini mi se da u Švedskoj bio nastup. Mislim da je to bio prvi jedini put da sam s njim nastupala, tako da biće veselo. Kako je tada bilo? Pesma od Boga. Kako, kako je tada bilo, rekao? Bilo je strava. Mislim, bilo je tu više izvođača, onda smo se svi tu i družili i ovaj, naravno bilo je fantastično. Šta misliš, koliko na društvenim mrežama realna slika našeg društva? U smislu, da li poznate ličnosti na pravi način koriste društvene mreže da šalju neke društvene poruke? Da, dosta. Mislim, ja ne mogu poimenice da navodim koji su to kolege koji su društveno angažovani, ali verujem da svi se trude da budu i to je pravi način da se koriste društvene mreže. Ali, mislim, kao takve, oni uzimaju iz svog danka. Naravno, među mladima i među nama starijima. Ali ovaj da ima svoje prednosti i mane, mislim, kao sve moguće stvari na ovom svijetu. A šta misliš, da li postoji da na društvenim mrežama imamo glamur i sjaj, a u četiri zida da totalno druga priča? Pa ja verujem da ja sam jedna od tih. Prosto da takav je posao da zahteva na neki način da sijaš, ali kod kuće naravno da hoću da se opustim i da budem to što sam u suštini, kao i svi mi. Ne verujem da baš, osim moje majke koju u mladosti hodala u štiklama po stanu, mislim da rijetko ko nosi štikle u kući. Sanja, za koga je tvoj broj uvek nedostupan? Da li postoji nedostupan tako osoba? Da. Pa ne znam. Vidim da dosta deca ima moj broj telefona i stalno me zivkaju pa ih blokiram vrlo često. Žao mi je deca, ali stvarno ne mogu da pričam s vama po cijel dan. Znači blokiraš, što bi rekao sam. Pa moram, zato što su baš neumorni. Jako su neumorni. Ja moram malo da spavam. A nekog udvarača?
Nemam ih. Nemam ih. Kako se zna da sam zauzeta, vi vrlo su ovaj, odgovorni prema moje vesi, niko me ne smara. I dalje me niko ne muva. Hvala puno za Hvala vama.